Pa to blato bilo do sad kad padne kiša, jel? A? Blato je bilo do sad. Blato je bilo, tamo su napravili. Tamo idi da snimaš. Aha, da. Tamo isto pored kuće sve smo napravili. Ovo je dobro. Pa kakvih stavi bilo dosta ruglo? Kuće ima. Ruglo. Stvarno je bilo ruglo. A? Dobro, dobro je. Samo napred.